Ian Williams, and I am the founder and executive director of DC Fashion Week. And I want to wish you congratulations and good luck to the first Digital Fashion Week Serbia. Hello, Digital Fashion Week Serbia. I am Jing Yao from the Center for China and CEEC Culture and Creativity Industry. We have been working with SFW for 3 consecutive years to promote and present outstanding Serbian fashion culture on Chengdu Creativity and Design Week. As the capital of design and creativity in West China, SFW has been very well received here in the home to giant pandas. I believe SFW will put its role into full play and further promote the beauty of Serbian as well as Central and Eastern European fashion, especially in these difficult times. I wish a great success to this digital initiative. Good luck, and looking forward to seeing you in a very near future.
Zdravo svima, ja sam Nadja Stanojević i prva stvar na koju pomislim kada pričamo o modi jeste neko svakodnevno oblačenje, šta to nosi, zapravo kada ustanemo, prva stvar na koju pomislimo. Moja prva asocijacija kada kažem moda jeste trend. I moja prva pomisao kada kažem moda je kreativa. Znači, prva asocijacija kada mi neko kaže moda je za mene, pa mogu slobodno da kažem, sloboda. Pa moje tri omiljena komada su crni oversize sako. Definitivno patike, šta god, koje god patike, patike. Svaki put kad mogu da nosim trenerku i duks, ja to nosim. Krem pantalone oversize i recimo najobičnija bela majica na kratke rukave. Sa ona mala kratka crna haljina koju svi imamo i svi nosimo i uvek je korisna. Druga stvar bi definitivno bio duks koji bih mogla da nosim svaki dan. Trenerka i rekao bi dobar džins. I treća stvar neka budu farmerke jer je to nešto što eto svakodnevno nosimo. Ja sam svestrana osoba u smislu mode, ja mogu da obučem i trenericu i sako i pantalone, tako da ne mogu baš da se klasifikujem kao neka gospođa, pošto nisam uvek gospođa, ali rekla bih sve što je casual, to sam ja. A što se tiče stila, menjala sam ih od najrazličitijih, od najvećih šarenila, milion boja, šokica i svega toga, dok sam danas došla u neki moment kada volim da mi je udobno, da je nešto što mogu da nosim i u toku dana i da sa dodatkom od dva različita aksesuara, prosto zamenim outfit i mogu tako i da izlazim negde uveče. A kada bi opisao svoj stil u tri reči, to bi bila eklektičnost, minimalizam i oversize. Sad trenutno zbog svega ovoga više naravno online, mada iskreno i ranije nekako lakše mi je da sve to dođe kod mene kući nego da idem u prodavnicu i gužvi i tako dalje, tako da rekla bih online. Ja se više odlučujem za online zato što mi je jednostavnije, manje vremena potrošim i nekako mi je ušlo u naviku, rutinu, jednostavnije mi je prosto. Ja sam neko koji dalje je ono kao stara garda, mogu slobodno da kažem, ono da volim da odem u prodavnicu i da volim da isprobam neku stvar. Sad što se tiče kupovine, ja kad odem u neki trgovački centar, ja odem namenski da kupim to što mi treba, nisam onaj tip osobe koji kao ide i razgleda jer ne volim i ne mogu. Tako da odem i kupim, ali online za sad i dalje ne konzumiram. Za online, zato što nekako ne osjećam novac kad mi se skine sa kartica, ovako kad treba u ruci da dam, to mi malo teže pada. Pa mislim da toga nema. Nema ničega što ne bih obukla, jer ko zna kakva situacija može da bude, da li je u pitanju neki maskembal, da li je neko snimanje zanimljivo, tako da šta god da kažem da ne bih obukla, nikad ne reci nikad, možda i bih za neku situaciju. Pa ja mislim da nemam stvara koju nikada ne bih obukla, zato što mislim da sve može dobro da se iskombinuje i mislim da sve može dobro da izglede. Nisam neko ko sad kao kaže ovo ja nikako neću. Volim da probam, mislim volim stvarno što se tiče tih stilova, volim da probam sve i probao sam svašta nešto. Nemam kao neku stvar, mogu da obučem. E sad da li mogu da iznesem i da li ću ja da se u tome osjećam prijatno, to je već nešto drugo.
Znači, nosio sam od lateks pantalona do somot pantalona za koje se govore da nikad neću, tako da sad uskako bi sebi usta kad bi rekao da nešto ne bi obukao. Pa ja mislim da nemam stvara koju nikada ne bih obukla, zato što mislim da sve može dobro da se iskombinuje i mislim da sve može dobro da izgleda. Nisam neko ko sad kao kaže ovo ja nikako neću. Volim da probam, mislim, volim stvarno što se tiče tih stilova, volim da probam sve i probao sam svašta nešto. Nemam kao neku stvar. Mogu da obučem. E sad, da li mogu da iznesem i da li ću ja da se u tome osjećam prijatno, to je već nešto drugo. Znači, nosio sam od lateks pantalona do somot pantalona za koje se govore da nikad neću, tako da sad uskako bi sebi usta kad bi rekao da nešto ne bi obukao. Neki projekti koji će imati neku veću, da kažemo, poentu, neke zanimljive stvari kao što je održiva moda, kao što je manje korišćenje plastike ili neke zanimljive teme koje će nam prosto biti bitne u narednom periodu, tako da ima dosta planova, vidit ćete već sve. Pa od mene možete da očekujete, ako budem dovoljno produktivna, kao što znam da budem, svašta, i u smislu mode i u smislu nečega što je povezano s mojim fakultetom, ali ukoliko budem ostala u ovom nekom zimskom snu, teško da možete bilo šta da očekujete. Pa kod mene već godinama onako standardno mogu da kažem dobro i zadovoljan sam postignutim stvarima, tako da mogu samo da vam kažem da vas očekuje još više kampanja, još svašta nešto vezano za pozitiv brand i možda da se malo više odmaram, tako je to ikako moguće. Dosta nove garderobe što se tiče Size 2 brenda i pa ne znam, pratite pa ćete videti. Ja se nadam nekom, ne znam, osvajanju sveta. Thank you.
I ćao narode, dobrodošli u novu emisiju Balkan Top Star. Ovdje sam danas sa malo drugačijom ekipom, a opet mogu da kažem slobodno i domaćom. Tu je danas sa mnom Nađa, Anastasija, Voja i Vlada. Mi kao ekipa Balkan Top Stara smo se pridružili novom projektu, a to je Digital Fashion Week. I danas sam upravo ovdje sa ovim ljudima da pričamo malo nešto vezano za modu, za brendove i generalno sve što ta tema i podrazumeva i pokriva. Mislim nekako da generalno moda kroz vekove otprilike se ponavlja. Svake godine je jedan trend, pa za 10 godina se vrati taj trend i onda bude kao retro trend. Da, tako da mislim da to sve samo se reciklira u krug. To je kao ona fora sa saddlebagom. Kad je saddlebag izašao? Bukvalno 90-ih, jel tako? I sad je postala torba koju ljudi plaćaju nekoliko hiljada eura. Ali kao samo su redizajnirali to staro. Isto i Louis Vuitton to radi. Svi kao generalno brendovi, pa Chanel prvi koji postoji... Nije menio svoju torbu. Uopšte, od kako da, od kako postoji, je, da, od kako je Coco Chanel to napravila. Znači, tako da mislim da se sve nekako vraća. Koliko god, mi više ne možemo da izmislimo, ne znam šta specijalno, jer je to sve već viđeno. Znači, tu su haljine, pantalone, trenerke, to je samo varijacije tih nekih stvari. I mislim da sada stvarno sve što je pre bilo, kao ponovo dolazi taj neki vintage vibe. E pa tu sad dolazimo mi kao dizajneri trenerki, pošto ovdje danas sedi tri različita streetwear brenda, pa sam ja htio da čujem od vas kao šta vam je inspiracija generalno, pa ću vam ja reći šta je meni bila i da li je trenerka nešto što vi uglavnom nosite pa zato to ili kako je bilo? Ko će prvi? Ajde, ja, pa ovako, ja, moj brand Positive postoji već evo sad skoro 3 godine, iako nikad nekako nije bio konstantan, zato što sam nekako spontano to sve krenuo, ali sam upravo krenuo iz razloga što ja samo kupujem i nosim dukseve i trenerke. I ja, na primjer, ja za sebe kažem, ja stvarno se ne bavim toliko modom, niti znam da neke stvari, na primjer, vidim na nekom da mi se jako sviđa, ali ja, na primjer, kažem, ja to nikad ne bi obukao zato što ne bi znao da iznesem. I onda sam bio u fazonu, ajde, kad već nosim to, ajde da to i napravim. I tako je nekako to sve spontano krenulo i evo ga, traje i dalje. Ti? To je isto, meni se isto sviđa taj moment udobnosti. Sam uvek ranije razmišljala kao to nešto se smatra da je jako moderno, jer stvar koju ja ne mogu da nosim u svakodnevnom životu. Da li to neko ide u školu, na fakultet, na posao, nije realno da izlazim svaki dan u štiklama od po ne znam nekoliko centimetara ili u haljenicama s full kratkim. Onda sam razmišljala šta ja nosim svaki dan, a to su duksevi. Znači neka udobna odeća, duksevi, trenerke, majice, nešto opušteno i taj street style. Isto za mene, mislim sad odgovoram sam sebi na pitanje, ali nema veze. Pa kod mene je krenulo samim tim što mi Instagram username uvijek bio Street Fashion 101 i to su kao osnove ulične mode. I od kako sam krenuo, ja se sjećam da sam ja uvijek nosio ono, ako nosim mes, nosim Dux XL ili tako nešto. I onda sam samo odlučio da je to jednostavno prirodno, da napravim nešto što ja volim da nosim. I generalno se, hvala Bogu, svidjelo i ostalima, pa sad evo imamo size 2 brand. Ja sam bila u fazonu da prvo kao pravim nešto za mene, za moje prijatelje i okruženje, ako se vidi drugim ljudima, odlično. Pa, na primjer, ja kada me neko pita kako je nastao Pozitiv, ja sam bukvalno kupio dukseve iz Zare i štampo 2017. Ja mislim sve može da bih ja imao, znači nikakav pomisao za brand, ništa, i onda sam jednostavno, ne znam, da sam bio u New Yorku, ja mislim, i tamo sam počeo da ih nosim i slikao sam to za Instagram, ali uopšte nikad nisam kao vidite, nego to bilo kao što se vidi patika ili nešto drugo. I onda su bilo znam kao šta je to, ja kao šta? I znaš kao nisam znao da li gledaju, znaš, u meni ili kao nešto ono. I ono, tako da je to nastalo spontano. Ali mogu da, evo, na primjer, ja mogu da slobodno kažem, evo sad smo radili kampanju celu i kada tako pričam sa ljudima, ja kažem, ljudi, ja sam ovo pravio, pogotovo sad zbog ove 2020. godine, ludo, ja kažem, ja sam ovo pravio da vi ovo nosite i kući. Kad gledate filmove uveče, da to bude široko, da vi možete da onako legnete i da vam ne treba ni ćebe ni ništa, nego da bukvalno svako zavalite, zbog toga nam je sad i meni i Anastasiji vruće i žalimo se ovdje, ali da, to je neki bio, eto, moj cilj i neka moja zamisla. Da, to isto bio moj koncept brenda, da kao ti možeš da spavaš u ovome i onda kao uveče ustanem i obučen preko sako i kao idem u grad. To je da, bukvalno uz da neki kaput ili sako, to može da se iznese da bude jako dobro. Da, sljedeće pitanje koje bih voleo ja da pitam kao iz svog ugla nekoga, verujem da zanima i sve ostale, koliko vam je bitno da vam je to nešto što nosite udobno ili lepo ili neudobno kako god dok obavljate neke svoje svakodnevne poslove? Aj prvo od vas dvoje. Pa meni je jako bitno, pošto sam ja kući po ceo dan i onda ti si me opskrbio trenerkama i sad sam u tome preko dana, preko noći. Uživam ali, u udobnosti. Ali je ti bitno da izgleda lepo ili ti je samo bitno da je udobno ili kombinacija? Pa ne, kao kombinacija, zato što kao ako može da bude udobno, ko što jeste, ako može da izgleda lepo, pa što izgleda. Ja kad se ulizujem, kako se zove, onda mi je to kao neki pun pogodak, gde ja sad mogu u tome što si rekao i da izađem i da budem kod kuće, da uživam, da gledam film.
Tako da kombinacija ta dva je najbolja. A tebi, Anastasija? Slušajte sada ovo polno. Pa ne znam, Vlada zna, ja sam osoba koja ne praktikuje baš najudobnije stvari i sve moje cipele koje ja imam, ne mogu, ne želim. Sve moje stvari generalno nisu najudobnije. Vlada, mislim, ti znaš one moje sve štikle, to se nosi i suze idu, ali se nosi. I ja sam neko ko će pre ići u sakovi pantalonama nego, samo da kažem, u trenerici. ali. Naprimjer, ja sam na ovu trenerku obukla moj kaput, recimo. Ali ja sam osoba koja stvarno ne nosi najudobnije stvari, jer prosto mi je, ne gledam da mi to bude udobno, nego gledam da to meni izgleda lepo. To je možda pogrešno, ali tako se vodim nekako tim stvarima. Ja mogu da izdržim ceo dan u štiklama i ne bi se preizula. Pa ne znam, ja nekako gledam da bude, kad se ja obučem i sve u te stvari koje su neudobne, to mi je super za sliku, za neki događaj, za nešto tako, ali sebe najviše pronalazim u tim stvarima koje su udobne i ne želim, nekako želim da ja nosim te stvari, a ne one mene. Ja sam, na primjer, odustao, ne znam da ste me pitali, znaš kao da odgovorim ja, idemo redom. Ne, ja sam odustao od tih modnih stvari koje su, ono, znaš, neudobne, zato što sam shvatio, pošto sam po cijel dan u studiju i kao, to je moj život, ništa više sem toga. I, ono, pošto se bavim fotografijom, ja konstantno, dok slikam, moram i da čučnem, i da legnem, i da ovako, i onako. I onda sam shvatio kad obučem tipa neke uske farmerke i neku košulju koja mora da se stalno, ono, kao, znaš, ono, ovo, da se nosi upasena, meni je to pako i cijel dan, i onda, ono, bude mi nervozan, zato što me sve nervira i steže. I onda sam rekao, ajde, kao, oversize ćemo sve, i u tom izgledam nekad u većini slučajeva kao mečka, ali kako bih vam rekao, udobnost na prvom mjestu. Što se tiče modne scene u Srbiji, imate omiljenog domaćeg kreatora ili kako to? Mogu ja prvo da kažem, meni je omiljeni domaći, omiljeni domaći kreator, to je kreatorka mi je Senka, posle Senke Milica Vukadinović i volim tako neke naše domaće dizajnere koji se ne plaše ono da izađu iz te neke kutije kao da je nešto čudno za Srbiju ili nije, nego prave ono što im se sviđa. Ja više volim nešto svedenije. Ja sam osoba koja voli sako pantalone, ali isto tako ne volim kad mi je uzano. Vlada zna, što se Vlada zna. Mislim, ja nosim XS realno, ali moj, na primjer, sako je M ili L, a pantalone su M zato što toliko mogu hajiš da stegnem, recimo, da bi mi bile oversize, baš ne volim uzano. Ali ja volim dizajnere koji rade tako neke stvari, recimo Mate, recimo onda Tijana Žunić, Ines, da, ona ima baš lepe komade. Joj, toliko ima dobrih, kao ljudi sad bukvalno ne mogu, da ne želim da nekog izostavim, ali uopšte sada ne mogu da se, naprimjer ja volim Monu dosta, jer kao to je jedini naš komercijalni brand koji je napravio redizajn u poslednje vreme i fantastične su mi njihove stvari, Dušan je radio njihove kampanje, fantastične. Da, nekako je krenuli eksplozija modna u Srbiji, što je meni baš drago, jer kao sećam se pre, koliko sam ja krenuo, pre 6 godina, da su svi bili u fazonu kao muški modni bloger, šta je to, vtf, bla bla bla, ali nekako je sad svima to normalno i sad se svaki brand zapravo takmiči da ima što bolju garderobu i zapravo je to generalno ekspanzija mode u Srbiji. A Nađa, tvoj omiljeni dizajner? Ne, ja hoću kažem da mi je bilo baš super, prošle godine smo ti ja išli zajedno, da čim se aprilu kada je bio Fashion Week, i bilo mi je super što smo vidjeli skroz različite stvari, znači od neke klasike gde su sakoje, pantaloni i tako to, do nekog ludila neonskog sa onim kajićima, više sad ne mogu svega ni da se sjetim da ne nabrajam redom, ali možda jedna od omiljenih mi je Ines, baš malo što bi pričala, Ines i Tijena Žun. A Dušane, ti? Znaš šta, sad se radi, ne, sad sam htio da kažem, da, malo mi je ono kao, ovo zato što sa većinom, da, sa većinom njih radim, ali evo mogu da se složim sa tobom, da je Mona, otkako je sad uradila ovaj ceo redizajn, da stvarno, bukvalno, ja svaki put kada radimo kampanje i kada dođe, kada stave ono sve naše tendere, ja bukvalno dođu kao, wow, mislim, zato što je stvarno sve jako dobro, od torbi njihovi, pa sve, mislim, svega, tako da, Mihana jako volim. Mihana jako volim, totalno nešto drugačije, znači nešto što nije uopšte za poređenje sa Monom, ne u smislu kvaliteta, nego u smislu pravca, mislim, totalno je ono nešto drugačije. Tako da i Tijanu, da, Tijana koja ima onako sve svedeno, lepo, clean, čisto. Teodora,
Paščali, da, isto. Stvarno ih ima mnogo i mnogo mi je drago što to si ti malo prevladao da rekao, takmiče se ljudi da imaju sve bolje stvari. Ja mislim da je to i poenta ovog posla, da budu svi ono, konkurencija zdrava jedno drugom i da ide kao stilova. Upravo to, da, tako da što se tiče da ja kao izvojim jednog, mislim, Nezahvalno je, a ja ljudi stvarno ono odem u Zare, kupim Dux ili trenerku i ja stvarno ne znači kao ne mogu da kažem zato što ja to stvarno ja lično ne nosim, ali ih volim. A ti Vojice? Pa ja se toliko ne razumem da ja mogu samo da kažem Vlada Gašić. Ja nisam dizajner, ja nisam izmislio trenerku, ali hvala. Nema veze. Da li imate nekog modnog uzora? Meni recimo jako cool ono što radi Chiara Ferragni, ali u smislu da ona uspe da nosi i neke stvari koje su najjednostavnije i Gian Battista haljinu koja je ludilo crvena, vuče se za njom 5 km i tako dalje, a opet volim i neke nove zanimljive profile na Instagramu, tipa kao Lizzie Road i Black Dope, ne mogu sad da setim svega, ali ljudi koji kombinuju nešto skroz onako minimalno uz tu neku high fashion modu. Pa Vlada je jedan minimalan čovek. Tako je, ja kao minimalan čovek, pa ne znam, generalno, ne da sam imao modnog uzora, meni su svi cool i svako me inspiriše, tipa kad vidim jednu sliku inspiriše me da stavim kačke, kad stavim, vidim ovu sliku, ovo za torbu, i onda nekako to kombinujem, ali baš postoji dosta Instagram profila, ko što si rekla, tipa Josefina iz Kopenhagena mi je najgenijalnija devojka na Instagramu, i Pelayo Diaz, njega pratim tipa od kako imam Instagram, tako da mislim da su mi to neki modni uzori. Oje ti? Pa ja ne znam, ja sam bio u prnjama dok me vas dvoje niste dovatili, tako da kako se zove, mene vi kad sredite, ja sam sam sebi uzor, ja sam sam sebi najlepši. Znači da smo ti mi modni uzori. Vi ste moji modni uzori, da. Raznežimo. Ja sam se vama toliko ulizivao danas da je razoštavio. Ali stvarno nemam iz razloga što, kao što smo malo pre rekli, ali, znaš šta mi je problem? Pravilo mi je problem pre, jer kao, ja sam vaga u horoskopu, ja ono, znaš, ja, i ja na primjer danas vidim, ne znam, čak ne znam ni kako se zovu ti ljudi, to su ono sve ti neki cool klinci, to je, znaš, kao, i kao, vidim da sad nosi, ne znam, karane košulje, ja uzem, kupim 6 boja karane košulje i nosim ih do iznemoglosti, i onda posle toga odem u to za neki drugi pravac, znači ja baš nisam neko ko je reper, kao... Ali to je poenta mode da si eklektičan i da si u svakom trenutku nešto drugo, i ja ne bih volio da kao samo jedan pravac prate, nego sam samo u fazonu. Ja sam jedan dan gospođa, drugi dan sam... Na, znači to je ono, mislim, okej, što da je kao poenta kad imaš stile da možda kombinuješ sve živo. Ja sam u ovom periodu gospođa, jedna u sakovi pantalonama. Što bi se baš rekla. Da. Dobro, sad sam, kako bih rekla, nisam bila natrana, ali... ali nekad znam da bude, onda se oblačim potpuno kao iz kontejnera da sam izašla, tu je onda Vladina, Vlada se oduševi onda. Ali, mislim, svako ima svoje faze, niko ne treba da se drži samo sakovi pantaloni, kao ne želim ništa drugo da vidim sem toga, tako da mislim da je skroz okej da svi probaju neki drugi stil. Naprimjer, ja sam pokušala s Martinkama, ali nije mi išla, sam raskrvarila noge. Mislim da kao... I nekako najbitnije da se ti osjećaš dobro u tome, sad da li si ti ceo dan, mislim da li si ti kao sve vreme u tom fazonu ili nisi, kao pa i ti znaš da bučeš sako i pantalone. Tako je, ja sam gospodine. Ali ti sad si rekla da, kao najbitnije da se osjećaš dobro u tom i verovatno si mislila samo da bi rekla gledalcima, zato što si ovo rekla kako te, ovo ne znam, oboješ tikle i kako te kolju bukvalno, ali, ali mislim u smislu da se osjećaš dobro ti da znaš kao da dobro izgledaš. Kao da sam zadovoljna tim kako izgledam. To. Pa mislim tako sam i shvatio nego rekao, ajde da samo da to kažem. Da ne bude ono da me izvuku iz konteksta, jel? Da brine. Bitno je da ste vi zadovoljni sebi, kad se vidite u ogledalo. E, a recite mi jednu stvar. Šta mislite, da li je bitno koju stvar nosite ili ko nosi tu stvar? Ako ste me ko nosi tu stvar? Dobro. Sad sam vidim u zonu kao. Okay. Da li da ja kažem ko nosi? Ne, meni je u fazonu, mislim, ja prvi odem u second hand i nađem farmerice levi za 200 dinara i onda obučem možda neki malo skuplji duks i uopšte mi nije bitno da li će to da bude skupa stvar, jeftina stvar, bitno mi je ono kako to izgleda, tako da i ja bih se složio sa tim ko nosi, jer stvarno možda staviš ono, sad bi naveo ko, na primer, sa naše javne scene, ali nemoj. Neću, boli moje.
Ne, nego kao mogu da navuku ono 1000 eura, to i dalje neće izgledati dobro, tako da... Ali da li misliš, to sad kad si rekao, odeš i uzmeš od 20 ovo, dinara Levis, da li je bitno da bude, na primjer, baš... Ne, imam i trenerku koja je tipa Fruit of the Loom ili kako već ono radno uniform. To te pitam, da. Vlade, ja imam običaj da idemo, to se sad zove u Beogradu, ja nisam znala, to je Kilo Shop se zove, ja nisam znala da se ne zove više Second Hand. U svakom slučaju bili smo i pisali na izlogu sve za 150 dinara. I on nisam uopšte skapirala da je svaki komad u prodavnici 150 dinara. I Vlada je našla neku genijalnu zelenu trenerku koju je platio 150 dinara. Ljudi moji, ja ne znam da li je postojala osoba koja nije pitala wow, gde si kupio to? Ili kupili smo sakoe koji su bili možda jedno 500-600 dinara takođe u tim prodavnicama. Ljudi odlepe za tim wow, šta je to? Kao... Samo malo izađite iz te neke, kao iz shopping mallova, kao prošetati na sporednim ulicama, uđite slobodno u second hand shopove, da, to nije blam, ništa da. Blam, nije ništa, kao ja uvek potenciram, ljudi, ne trebate da budete skroz firmirani, slobodno možete da izađete u trenerci sa pijace, zato što nije bitno dalje sa pijace, nego je... Pokazala moje trenerku, kad si rekla trenerci sa pijace. Ali ne, hoću da kažem da nije bitno da je to neka marka, nego je samo bitno kako vi to iznesete. Ja imam Texas jaknu iz second handa koja je išla, ne znam da li se ti sećaš, sa tobom i Vanjom u Milano kad se slikali za Philip Lane-a. Ja, tipa, svi su je nosili ikada, tipa, ogromna neka... To je iz second handa? Da. Da. Eto, ludilo, da, da. Čoveče, sad ćete bilo kad 2017. Da, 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 bukvalno gledamo. Pa ne, baš malo, ne znam da li smo to rekli ispred kamere ili smo ovako pričali kad smo rekli da nismo, kao mi sad, izmislili trenerku, razumiješ, ništa, mi sad nismo nešto novo da uradili. Nekako ceo taj pozitiv brend se povezuje upravo za tu pozitivnost i za tu, mogu slobodno, mislim, nije to rečenica, ali taj, ono, sve može. I nekako sam, kada sam sedao sa ljudima koji rade, eto, tu sa mnom, sve ono vezano za to, nekako nam je glavna bila ideja da okupimo ljude koji su u svom poslu dokazali da stvarno sve može. I mi baš u kampanji imamo i ljude koji nisu javne ličnosti, koji uopšte nisu iz ovog posta, imamo baš i jutro ovo izašao video sa jednom, sa Stašom koji je ovaj arhitekta. Kud nisi devojka. Anastasi, onda znao kao arhitekticu. Za sledeći, za sledeću boju. Kako znam, mislim, možete kažem, imamo baš razne ljude iz raznih sfera i nekako je to bila poenta da svako ispriča, znaš, da ne bude samo Dušan koji priča sve može na svom primeru, koji ispričao sam ga već 100 puta i nekako sam i sam sebi dosada nekad. Ono, hteo sam da, eto, ubacim neke ljude i eto, mnogo mi je drago što se svi odazvali, ovim putem moram da kažem stvarno onako veliko hvala. Tako da, eto, mislim da je to prošlo super, da je zapaženo i vidjet ćemo kako će da bude za dva dana. Ja toliko volim mlade ljude. Prosto i sama se osjećam tako, vidite kako sam se obugla, ono što mladi kažu casual. Ti mladi, oni su toliko moćni u toj modernoj tehnologiji, na tim društvenim mrežama, u tim Instagram, ne lupaj vratima stoko! Pa, ne znam, stvarno, je li to ova osoba mlada što je ovde bila i sad tako nevaspitano da se ponaša? Pa može malo da nauči se nekom vaspitanju, može, mislim. Pa može, evo, sve može, može. Sad stvarno ne znam šta sam tela kažem, u redu. Tela sam kažem da mladima sve to ostaje, okej, u redu, ali bez nas, matorih, ništa. E sad kad smo pogledali Dušanov prilog za brand, ja bih pitala Nađu kako je išla tvoja kampanja, ideja, razvijanje. Kod mene, kogod me zna, znala smo privatno o tome pričali tipa posljednje 2 godine, o tome kako svi mi to želimo i nekako, koliko god sam ja to žela, ja nisam bila tu. Bila sam na studijama u Milanu, nije bilo moguće da radim sve ovo odande, tako da sad kad sam se vratila i kad sam tu, jako mi je drago što je to konačno izašlo i dizajn, ja mislim, stoji recimo godinu i po dana, da stoje sve nacrti, da stoji ime koje menjam isto 50 puta. Međutim, na kraju kad smo došli do finalnog kao proizvoda, neko prvo mi nije bilo ni realno. Znaš da nosiš i svoje stvari, da ti bude čudno i da... Zapravo najčudnije mi je bilo kad sam videla neke druge ljude koje ja poznajem. Da nose i da mi javi kao dobro je. Jer nekako, dobro je meni jer je moje, ali onda kad sam videla i druge ljude koji mi kažu super je to određeno, baš mi je drago. A što se tiče kampanje kao takve, iskreno da budem, u toliko mi je haos ove poslednje 2 nedelje, da ništa još uvijek nije izašlo zvanično sa fotkanja i svega živog, ali svakako, eto, bacit ćemo vam sada jedan deo da pogledamo.
I pošto sam ja bio maneken za Vladinu kampanju, red bi bio da ga ja pitam kako su tekle pripreme. Sa Vladom je takođe tu bila i Andrea. Pa kako je tekla ta saradnja i kako ste uopšte došli do brenda? Evo ovako, ja koliko dugo se bavim ovim svim, imao sam ideju pre jedno 3 godine da napravim svoju kolekciju i to mislim da svi ovde koji sede znaju, ta kolekcija je videla samo moj ormar i moji prijatelji su videli i to je to i nikad nije izašla jer sam ja bio toliko uplašen da krenem nešto svoje i trebao mi je taj neki vetar u leđa koji tad nisam imao, da li zbog samopouzdanja ili ne znam ni čega. Jedino je Zoe, ja mislim, u spotu nosila taj kombinezon. I jeste, vratila mi. I to je sad u mom ormaru i dalje arhivirano. I kako sam upoznao drugaricu sa kojom sam započeo sa istu brand Andreju, nekako to mi je bilo to, kao to mi je bio vetar u leđa, radimo zajedno, sve ćemo zajedno da osmislimo i tako je krenulo. Meni je samo bilo bitno da ja, kao neko sa društvenih mreža, ogradim se od tog brenda da ne bude on je izbacio brend i prodavaće se zbog followersa. Nekako sam želeo da to bude, da ne budem ja lice kampanje, da ne bude ovo, da ne bude ono, nego da to sve budu modeli, gde je došao i moje, kao najpoznatiji model od svi koji su bili na snimanju kampanje. I to mi je bilo jako bitno i bilo mi je jako bitno da brend kao ovakav kakav jeste, s obzirom odakle sam ja, bilo mi je bitno da bude proizveden u Srbiji, da žene koje rade ovde za nas, za našu proizvodnju su iz Srbije i da je sve to naša proizvodnja, što je naznačeno na etiketi. I šta još mi je bilo bitno? Da, ne, to sad kad si rekla, kao kad sam videla nekog, ja sam otišao u Novi Sad za vikend i video sam devojku u svojoj zelenoj trenici, ja sam bio u zonu, šta, ko je, kao, zašto ona, šta, ništa mi nije bilo jasno, tako da mi je to bio kao neki moment da sam bio u zonu, wow, neko nosi nešto što se meni sviđa, tako da, to je bilo to. A Voja kao model, moram da pohvalim, je stvarno bio genijalan i nekako isključili smo iz uloge to njegov TikTok stranu i stvarno smo posvetili kao super model i sad nam je in-house model za brand, tako da, eto. A je samo Voja bio model ili još neko? Ne, Anastasija nam je bila za... Ne, model, ja nisam uopšte... Pričam o launch kampanji koja je snimljena sa onom modelima koji se bave time, nisam teo tu influencer, samo je Voja bio tu, a Anastasija je bila tu za launch ove krem boje koje ona trenutno nosi na sebi, tako da je to bilo malo ono... Ja sam bio i tu. To je bila Friends and Family, tako je Voja bio i tu. To je bila Friends and Family kampanja, a da vidite kao tu launch kampanju, odakle sve krenuo, možete da pogledate u narednih par sekundi. E pa ljudi, ajde sad ovako za kraj da vas pitam, dalji planovi. Je li imate uopšte planove, je li imate nešto zacrtano, ciljeve možda? Ja kako sam krenuo sam u planovima i nisam svaki sproveo još. Pa definitivno to su nove boje ovih trenerki koje će biti kao in-house, opet kažem in-house jer ćemo imati ih stalno. Međutim, jakne ću sada izbacujem, tako da mislim da će to biti strava za zimu pa ćemo vidjeti kako će to proći. Pa onda idemo na leto i tome se već radujem i vidjet ćemo. Ti, Nađa? To isto. Ja već u glavi sam kao da imam 15 proizvoda, iako izašlo, znaš, tek 4, zato što sam 6 koraka unapred. Ali da, svakako da planiram još mnogo zanimljivih stvari, mnogo kampanja, boja i kod mene, recimo, stvar koju želim da ubacim, jesu crop topovi. Tako neke stvari koje ja nosim, koje nisu samo duksevi i trenerke, opet da su kao udobni. Da, pa ja mislim da, evo, mislim, svo troje, eto, tu da kažem, neki sličan pravac. nego pričam samo za brendove, da sa onim imamo dosta mogućnosti, kao šta dalje raditi, znaš, ono, da li... Krenuli smo sa ono najbasic pa trener, to ko što ti kažem, da, tako da ima tu mnogo, ono, mogućnosti, tako da što se tiče mojih planova, baš imamo onako sve i svašta, vidjet ćemo koliko će to, pošto meni ovo nije kao glavno zanimanje, ovo je nešto sporedno i zbog toga je trpelo i... nije bilo u prvom planu jako dugo, ali ono, vidjet ćemo, neko ja sve radim Go with the flow. Ne, bukvalno go with the flow, tako da vidjet ćemo. A vas dvoje, ali vi planirate neke svoje kolekcije, kako to ide? Ajde sad malo vas da čujem. Da li pokrećete svoje brendove, kako, šta? Ajde. Nemoj me pitati, sve ne mogu. Što, pa pričaj, no neće. Dobro, neki dalji plan, neki šta god, u poslu, u životu. Bolje da ne kažem šta sam krenula i kako ispala. Bacit ćemo sliku o šalicu. Možete pogledati ne, boju. Ne, kao da li bi preradila nešto vezano za modu, što kao se baviš na društvenim mrežama ili nešto vezano za fakultet, arhitekturu, pa, enterijer. Da, sad ću ovo rekao zato što znaš da sam pričala. Zato ali... što treba ti čupati iz usta krenešcima. A neprijatno mi je da se sama hvalim ovde. Hoćeš ja da te hvalim, samo mi kaži šta da kažem. Nemoj. Napiši na papir. Ne, pa definitivno imate planove da se bavite nečim. Pa da, definitivno da. Ja sam razmišljala
Prvo nešto vezano kao za ode. Mislim, ja sam jako kreativna osoba i ja kad bi mogla nekom da samo kažem svoje ideje, da to neko drugi sprovede u delu, to bi bilo najbolje. Jer meni bukvalno tokom noći padne ideje, mogla bi ovo, mogla bi ono, ali to kad taj ustane, proces. Čao. Man, ja sam zapravo lenja osoba, mene taj ceo proces mara. To samo kažu ti kreativni ljudi. Moj deo bi bio samo da smislim nešto i dalje predajem drugim ljudima, ne mogu da se bavim osobom. Kreativnom timu. Ja sam tu da smislim, a vi to realizujte. U posljednje vreme sam gledala nešto vezano za interijer, nešto vezano za arhitekturu, da radim neki nameštaj, ali to sve, mislim, to tako zvuči mnogo ozbiljnije. Pa tako je svima nama zvučalo mnogo i kao odjedno se samo desilo, tako će i tebi. Kad kažem sama sebi, kad kažem nameštaj, mi je kao, jesi ti svesna šta si svi sad izgovorila, ali definitivno da, voljela bi nešto da povežem sa fakultetom i svi ovdje znaju koliko sam ja opsednuta interijerom i tim stvarima i voljela bi da to se bude od recikliranih materijala, nešto od reciklirane plastike i tako dalje, ali to eto, ako ne budem bila lenja da to odradim, dobit ćete moj PR paket. Ima samo jedno, ima samo nešto da ti kažem. Dušan, će se vidjeti, sve može, to je to. ali znam da mi prolazi to kroz glavu kao da ubacim, ali sam mi uzmano ne, bit će lame da ja kažem, znaš kao. A ti Bojo, ja planiram da manekenišem za size. Da on ima još planova. Da završimo emisiju. Ja nemam planova. Ajde Bojo. Ja planiram da manekenišem za size dok sam mlad i lep i dok mi Vlada ne da otkaz. Nadamo se da će to biti što kasnije. Ali imaš plan neki da praviš svoje nešto ili kako? Pa jedino ako me ti uvrstiš u size. Kolaboracija su. Kolaboracija. Ja mislim da smo sve prešli, ljudi. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Ispašće nešto. Je da, ovo je, da, sad gledam da bukvalno ispašće nešto što ja mislim od ove emisije. Vidimo se sljedeće godine, nadam se, uživo. A za sad je to ovako. Ćao! Ćao!
Evo nas na kraju drugog dana. Sigurno sam da ste svi uživali koji ste pratili i prvi i ovaj drugi dan. Krenuli smo ga kao što sam juče i najavila na kraju prvog dana sa sjajnim Batom Spasojevićem. I mislim da ste svi osjetili strašnu energiju iz njegovog modnog filma, jer je ona zaista prštala na sve strane. Dakle, Bata, neponovljiv, sjajan, iza sebe imao zaista grad koji je podržao njegovu sjajnu energiju, a to je New York. O Bati nema mnogo da pričam. Bata je jedan od dizajnera za kojeg znate da je Bata kada vidite bilo koji komad. Ako vidite Jahnović, znate da je to Bata. Ako vidite tuniku, znate da je to Bata. Naročito pantalone. Dakle, kombinacija svega onog po čemu je Bata poznat, jedna sjajna energija za početak ovog drugog dana. A onda smo sa Bate prešli na nešto sasvim drugačije, a to je Ajdar Halkalijev, jedan od najboljih kazahstanskih dizajnera, a istovremeno i predsjednik Aspara Fashion Weeka, koji je i partner, i videli ste ga verovatno kroz najavne spotove Digital Fashion Weeka Srbija, najvećeg Fashion Weeka Centralne Azije. On je također jedan od dizajnera koji apsolutno može da se prepozna na prvu loptu kada vidite prvi komad koji izađe na filmu. Vi znate da je to Ajdar Halkalijev. Dakle, Ajdar, kao i uvek, etnomotivi, on je uvek inspirisan etnomotivima i tradicijom svoje zemlje, Kazahstana, naravno u jednom modernom ruhu, prirodni materijali. Videli smo zaista puno vrsta svile od muslina preko šantunga, dakle, zaista jedna cijela paleta svile. Ženstvena kolekcija, elegantna, možemo da je svedemo negde u dve boje, a to je ljubičasta i plava. Tako da, zaista nas je obradovao sa jednom novom kolekcijom koja je upravo ono što je i on i što vole njegovi kupci i njegovi fanovi širom sveta. A onda na etnomotive Kazahstana smo videli etnomotive Srbije. Dakle, Ana Vasiljević, veliko mi je zadovoljstvo što je Ana deo ovog prvog Digital Fashion Weeka Srbija. Ana Vasiljević je koristila pirotsku šaru i to ste videli kroz njen film. Ana živi trenutno u Barceloni, svoju profesuru je zamenila nečim drugim, naravno ostala je u modi, bavi se modom. Ja sam jako ponosna da imamo dizajnera kakva je Ana i da je upravo ona sa toliko znanja i toliko talenta koristila pirotsku šaru. Tek ćemo od nje na temu pirotskih šara, kako mi reče, imati šta da čujemo. Dakle, posle toga smo imali dizajnera Jodioko sa Tajlanda, koji je koristio floralne motive u većem delu svoje kolekcije, nešto smo vidjeli animal printova. I ono što je interesantno kod njega, što smo imali prilike da vidimo, je ručno slikanje materijala, što je zaista pravi primjer primenjene umjetnosti i slikarstva u modi, a to je ono o čemu pričamo godinama, da je moda vrhunska umjetnost. Iza njega smo videli za kraj Haydena Ngia, dizajnera iz Singapura, koji je istovremeno i predsjednik asocijacije modnih dizajnera Azije. I on je koristio svilu. Dakle, ono što primećujemo i prvog i drugog dana Digital Fashion Weeka Srbija je vraćanje prirodnim materijalima. Dakle, u svom ovom zlu pandemije koja je snašla globalno ceo svet, nečeg dobrog je izašlo iz toga, a to je da su većinom kroz filmove kreatori koristili upravo prirodu, znači skretujući pažnju na naše vraćanje njoj, i da su koristili prirodne materijale. Dakle, da se vratim na Haydena, vrlo ležerno, ženstveno, kolekcija ready to wear, to je očigledno, i on je koristio animal printove, tako da negde, evo, zatvorili smo ovaj drugi dan sa dva dizajnera iz Azije, a ono što o čemu razmišljam danas gledajući ove filmove drugog dana, to je da je ovaj digitalni način održavanja Fashion Weeka zaista doneo jedan novi kvalitet, a to je povezivanje udaljenih predela, povezivanje dizajnera iz zaista potpuno suprotnih strana sveta. Dosta je evropskih dizajnera ovih dana me je zvalo i reklo da jedva čekaju, naravno, Digital Fashion Week Srbija i da ono što ih jako zanima i što ne mogu da dočekaju da vide, to su njihove azijske kolege.
Dakle, Azija je uvek svoje oko bacala ka Evropi kada govorimo o umetnosti i u tom sklopu o modi, ali vrlo su malo bili povezani dizajneri Evropi sa dizajnerima Azije. Dakle, ovo je još jedna misija Digital Fashion Week Srbija, a to je da povežemo upravo dizajnere sa različitih kontinenta koji su sada zajedno, evo na ovaj način, i koji mogu da prate rad jednih drugih i da se na kraju krajeva povežu, možda i sarađuju. Dakle, završili smo ovaj drugi dan i ja bih najavila samo što će biti sutra. Vidimo se, dakle, u isto vreme. Otvara Iman iz Švedske, koja jednom svojom mladalačkom kolekcijom, dakle, donosi duh Stockholma na pistu Digital Fashion Week Srbija. Vidjet ćemo sutra jakne prsluke, jarke boje, aplikacije i negde možemo da zaključimo, gledajući njenu kolekciju, da je ona inspirisana Marokom, jer je to upravo i najavila. I vidjet ćemo naravno Mariju Šabić, barda srpske mode, Mariju koja iz godine u godinu nas zaista oduševljava svojim kreacijima. Marija će sigurno biti sa svojom kolekcijom sutradan veliki užitak za sve nas. Iza toga ćemo biti Joli Poli iz Vijetnama, Milica Tričković, ona je krenula negde na Srbija Fashion Week u svoju karijeru posle fakulteta, pratimo je sve vreme i evo je i na prvom Digital Fashion Week u Srbija. Vidjet ćemo šta će da nam prikaže Milica Tričković. Ja se unapred jako radujem jer sam sigurna da će to biti praznik za modne oči. Zatvaramo dan sa jednom od najboljih dizajnera Indonezije, tako da očekuje nas sutra jedan vrlo zanimljiv dan, ponovo Evropa, Azija, naravno sa naglaskom na srpske kreatore. Pa eto, ljudi, sutra u isto vreme čekamo vas na trećem danu Digital Fashion Week Srbije.